Ponoć i 50 minuta. Tišina! Kako mi je odvratna ova mala u kućku. Koja? A znaš na koju mislim? Na te? Je. Jovana! Da čujemo komentar. Ja sam u šoku. Rekao sam ja to u zadnje vrijeme više puta i može ona visiti. I nisam ni osjećala. I nisi jedini. Nije, jel? I može, Milane, može vidjeti da nemam baš veliku komunikaciju. To njoj nisi ovo radi Vladimira i ovo je prije kruha. I smatram da... A zbog hleba, jel? On je ona strana druga. Rekao sam uz to da i mislim da neće Stefan dugo biti sa njom, jer je... Ovo je bilo pre hleba. Dosta, prije. Čuj to, meni neko kaže, plaši se Tomovića. Ne, poente. Jesi ti svjestan koliko to? Hajde neko kaže. Vladimir šalta priču da je to poenta, a zna da je suština ovo. Koje? Jer je meni lično... Suština je da ti se igraš s njim Tomoviću kako hoće. Da je poenta da je zaprete gledao. Ti smijevaš da postoji. Realitija je da se nađe. Ljudi će meni da govore da ti si sa, u trenucima kada nisam sa Stefanom u najboljim odnosima, kaže najbolji smo da bi se svađali. U trenucima kada sam sa Miljanom doma, on jedno drugo misli da može da se svađate. U trenucima kada sam sa Filipom Modrićem, on se mene plaši ili ja njega ima se svađamo. Ti se njega ne plaši. Ma ne plaši se nikoga, Milane, vjeruj mi na riječ, nikoga se ne plaši. A što bi se za tobom? Ali zašto? Pa ga ismevaš posle svake igrice kad ode. Koje igrice? Pa si pravio plan kako ćeš ga ismevati. Tako je, jeste istina. To nema pojma. Ma ne ima pojma, bre. I da zna šta ga briga. Ma ne, nego zna čovjek kad smo se god sprdali za igrice, zna da sam se sprdao, izluđivao sam ga, namjerno sam to radio da vidim reakciju. 1 sat i 9 minuta. Ako vi ljudi ona misli da je ona bolja vesna, aj Bože, evo ja kažem. Da, pa ali se ispostavilo da nije. Evo, samom startu, znaš kakav bi ovo veza morala da bude? Za onu od 3 godine i dilu o koje je hvalila, branila. Na jednom kao sapunica. Pa, i sad ovdje. I sad počinje da oko šolje, lutke i ovo da nastaje hao. Počinje zato što su cenili. Ona nije takva djevojka, nije ostavila utisak da bi ikad dječko ostavila sad u ovoj prilici i na jednom bila onako kao i druge. Ja nikada nisam treba pljuvala vremena. Ljubljenje, nego sam pljuvala prevare, pljuvala sam neke stvari koje nisu normalne, koje svakako neću raditi, makar bila ili ne bila. Ima tu gomila okolnosti koja je Stefan na grbači, tako da... Vi ne znači, ti si se s Lukom ljubila na javnom mjestu, je li tako? No, na javnom mjestu si se ljubila. Zare, ajde, kaži te, vidiš da ne možeš... 1:18. Pa neš ti sad došao neko, ja i on smo prijatelji, pa došao neko pa ga napo, pa ja trebam stajat za njega. Pa čovjek 10 godina u realitiju može s Jovanom igrat reality, vrtit kako ne, god da samo javu baš samo je teška reč odvratan. Naš meni, je, meni je, naš meni je, u odvratan, tom momentu, meni je u tom momentu, ja sam pogledao u tebe Jovana odavde, ne znam više ni šta je bilo, ja sam rekao odvratan. Ne, bila si ovdje na čovjeku. Evo tipa na klipu pa se vidi. Glavom ovako. Pa si normalan, ja bila tamo ja bila na njega. Ne, ona je neki drugi glavom. Klip. Ovdje si bila, ovdje si bila, kimno sam glavu. Pokazuje glavu, ja sam mislio da neko pokazuje. Odvratni su mi tvoji postupci. Cari, kako si zanimljiv. To sam mu ja sad rekao, da 90% ljudi u kući da je u bilo kakvom duelu sa njim, Jovana, da bi ti njegov. Neosporno da, uvek. I tu je razlika, samo ja volim što sam se dala 100%. Neosporno je da ja tebe volim više od nekih drugih ljudi, da si ti meni draga. Ali ja ne mogu osporiti da meni tvoji postupci kad složim mozaik su odvrat. 1:37. Maja, si ljubomoran na Aleks? Nisam. Bila sam dok sam bila. Bila jesam, ufufu, bila mi je rak rana, da. Jeste, bila mi je, bila sam dobro, jako ljubomorna. Dobro, prokomentariš i sad ponekad, kroz da, humor. Da, ali kroz humor, tačno, bila sam ljubomorna, jesam, bila sam. Ja sam generalno bila ljubomorna na svaku devojku koja je imala bilo kakve, koja priđe Janjužu na... Evo da je sad ovako, da se uvezi sa njim, da Sandra Rešić ovako sedi pored njega, verovatno bi sad bila... Ali, da, je, zato što sam ga mnogo volela, tačno. Ne mogu da budem ljubomorna ako nešto ne volim. Ovo, njega sam volela. Vidiš da se nešto dešava između Sandri i njega?
Mislim, jel ti to misliš? Aleks. Da, Aleks, izvini, pa dobro, Sandra. Mislim da, da. Ne, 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 da, mislim. Bilo bi lepo, Aleks. Ali vidiš da se nešto dešava između mene i Sandra? Ma daj, čorbo, batali me, ne interesuje me. Ja bi se rekla. Ne, ja sam bila mnogo ljubomorna i mene su mnogo bolele neke stvari, zato što sam ja bila tada sa njim i kada on zagrli neku devojku i kada ja primetim te neke poglede, a dok, na primer, sad ne primetim. On sada manje gleda drugi devojke nego dok je bio sa mnom. Da li? Pa da, evo isto ko se bora kada živa istina. Znaš kako, mislim da sada nekako, da je dosta onako obazrivi i svašta nešto nego dok je bio sa mnom. Dok je bio sa mnom imao sam osjećaj da bih bio sa svakom drugom, samo da to nisam ja. A sada ne. Sada onako... Sad će ubeđa da bi samo s tobom bio. Da. Koliko je ona zaista. Pa nije čudo što ti se ljubio bio. 2:26. Ti ne treba da gunđaš da ne bi ispao takav kakav se, da te svi ne bi osuđivali, jer nisi takav. Ispadaš... Nenad brani, Nenad brani Cvijeleta, zato što Cvijeleta brani njega u našim raspravama. Da li je moguće, kaže, da ti nisi teo da radiš zadatak, da ti nije palo da pamet radiš zadatak za mene, da ja dobijem, na primjer, Kosovo. A ja 10 puta išao kod drveta za našu godišnicu, još mi drvo rekao, će sad... Ele, sprda, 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 Leči se, bre, ti. Ti normalno što pričaš? Ti nisi normalno. Ja pravim celo to što ne pravim. Ne sme onda pisa... 3:03. Koje se ti prelepe, njene ili njene? Njene su prelepe. Pa što si njoj rekao da su lepe? Pa zato što su male što je stalno, ne znam da nema nešto. Da moram napraviti piste. Lepe su zbog toga da treba, nije ništa. Sto puta je pitao kada ćeš raditi grudi, ali rekao da neće. Ništa loše. Da čujemo Milicu, ljudi. Pa ne. Priča, moj mene stalno sprda da moram napraviti piste, moraš napraviti piste i zato to priča. Milice, izvoli. Znam da to Bora stalno radi, to je on i u kupatilu i to on je video. Kao da je željen grudi ženski. Ne znam šta je to zanimljivo, njemu je zanimljivo i da gviri kad se tu tušira i sve, skoro svaku devojku je video golu. Tako da meni se ovdje zameraju stvari kad ja sednem da pričam sa nekim, a on gviri svakoj devojci dok se tušira. Glasali ste, izabrali ste na RTV-u film koji gledate odmah nakon naše emisije. Nema zemlje za strance. Ja ga nisam gledao i gledat ću ga zajedno sa vama, tako da vidim da je jako dobar film. Dosta mojih kolega ga je izabralo, isto rekli su mi da voljeli da taj film pobjedi. Taj film je pobjedio i gledamo ga večeras odmah nakon naše emisije. Ono što želim da vam kažem, bližimo se kvizu. Ostalo su nam još 2 pregleda dana. Mi brzo idemo sljedeći. Da bi učestvovali u kvizu 0677-300-300, znate sve. Pitaćemo Jelenu još pitanja, sve samo da prvo odgledamo preglede dana i da odradimo kviz. Idemo na sljedeći pregled dana. Priču tebi, da. Drugu priču sad ovdje. Pa da, evo sad evo, sam ja rekao. Evo ja sad ti svedok da ovo nikad tebi nije ovako rekao. Naravno, pa da evo sad sam mu ja rekao, meni sad prebacuje nešto tu. Ne znam ja kad je ovo bilo izgledo. Super, s tobom isto si imao. Tako, ti da. Sad mene... Šta je tu loše? Da, loše. Što ti sadeš mene u isti koš? Rekao sam da te ne vidim. Drugi meni priča drugu priču i rekao si ne vidim je. Koga ne vidiš? Ne znam kad sam to rekao i... Evo sad evo, si sad rekao... Ne, znam, ali ne znam kad je to bilo i ne znam nosu čega sam to rekao. Je to bilo. Ovo je bilo pre 2 dana. Super, evo. Ne, rekao je, ma ne vidim je. Da, ne vidim je ko svoju devojku. Nemam potrebe, ne treba. A malo prekomentariše, smo pričali. Da, vidio sam ja neke stvari ma, ranije, kada su, nisi se sprdao, ne, nije se sprdao, kada je pušten klip Bora, Paula i ja, i onda uhvati i kaže, pa Teodorine grudi su najljepše, kao da on meni kao prebaci, jeste, pa on to sve radi, on to, pa, klasično polirante, polirante.
Veruj mi, namjerno sve radi. I tvoji imili. Vi ste bre muž i žena, vi niste momak i djevojka. Ovo što vi radite su muž i žena. To ja radim sa mojom ženom. A čemu onda potreba da ovo priča sa carem? Ma ne može da prođe u pubu, a da je ne cokne, da se ne zagrle. Pa to je taka idila i ljubav. Ja nisam vidio kod nikog tako prisan odnos kao kod njih. Ti ćeš da plaćeš sad. Ne, pa dokle više te ponižava, bre. Evo, evo, sve ovo bilo ponižavanje. Ja sam danas završio, danas je zadnji dan ponižavanja, od sutra više nemam nikakav kontakt s njom. Jel možeš tako? Ajde, vidimo i to da nećeš zvati. Danas je za ovaj klip. Ajde, da vidimo. Pa ja ću da radim šta ja želim. Pa ko tebi vjeruje na reč? Pa ja ću da radim šta ja želim. Ja ću da radim šta je, evo, plać. Šta, tata, sam i šta? I šta sam uradio? I još ja ću se odnos napravio. To je to, eto, ja želim. Eto, ja sam smislio novi odnos. Ja sam smislio novi odnos. Upoznali ste se sa novim odnosom. Evo, to sam ja. Na žileti ljubanja, na sve veš. Ne ljubim se, ne odličavam vezu, ali imam novi odnos. Ceo dan se zavljeno. Dobro večer. Balkan, celi yes, svet, upoznali ste se sa odnosom. 3:24. Ja znam da on voli da gleda šta ja radim uvek u svakakvoj, u bilo kom vremenu, da li to bilo dan ili noć, on voli mene da gleda. Što se tiče Brandona, nemam komentar, ja sam svestan, Brandone, da ti treba sad da stvariš produkt, ali nažalost ja nisam tvoj produkt i nikad to neće biti. Već si ti moj produkt. Brando. Upravo se osjećam kao da sam stao u govno posle svađe sa Necom. Pa nije izašao klip gde ti pričaš o meni. U svakom slučaju ja biram svoje produkte u realitiju, a ti ne da ne možeš da budeš izabran, nego možeš samo da budeš eliminisan. Pa ti samo produkti su uglavnom nisu inteligentne osobe u tvojoj glavi. Stvarno je ispod poniženja svađati se i raspravljati se sa osobom koja je bizarna, nekulturna. Mark, baby, I love you. Ispod, ti si na margini društva. Meni je definitivno ne. Utorak. Igrao sam se sa njim. Biti takav spektakl, Brandon, da ćeš plakati. Uopšte mi nije zabavno, ali mislim da sam pokazao ljudima. Utorak ćeš plakati. Mislim da sam pokazao ljudima koliko on bizaran i nekulturan i izvukao iz njega to. One noći kada sam ga provocirao. I iznenadit ćeš se koliko si omržena ličnost. Nema veze. Ti misliš da si bitan i popularan. Nema veze. Ali... Jel me mrze napolje? Ali iznenadit ćeš se... Definitivno, da. 3:36. Rođenom sestrom si mi pljivo, a ne to. Rođenom sestrom si mi pljivo, a ne to. Vidim da Miljana nije srećna, pa da sad trenutno, ali kako ste mislim. Moram da kažem pa svabu. Kako ste mislim, ovako, ovo nije srećna. Ljudi koji će preko s njega baš ono ne znači. I to govorio sam. Ti mi ne znači. Da ti bolje, da bolje, da posti na tebi, da nikad nije. Pa kada mi spavljaju za gledam, kad? Kada čuješ kad si hvala tri puta? Onda mi je rekao da bi volio kada bi postao, eto, 1%. Tako je, neko zrno, zrno nade. Ja hoću da se uzirom u životu. Lido si, kad si mi hvala, pa hvala si mi da se završio zatvor. Pa ja znam da jes. Da jes. Da jes. Što sam u tvoj rodni kraj. Moj rodni kraj se treba još sam. A ne da dogovaraš seksa, kurva. Ali ne, ništa se ne spominje. Pa zovu vidim šta ću. Mislim, ne tebi nisam pratio telefona. Nikola na to. Pa nećeš imati moj novi broj nikad. Ja ga menjam zbog tebe sad. Ne misliš da ti nikola na pamet. Pa koga mi je s***o? 3:48. Što vi vidite? Evo, vraća, vraća se, ovo se vraća. Ovo je taj one time. Ja ne razumim što mi. Dobro.
Maja, to se mota sad da govorite da niste imali seks? Ne, ne. Pa nije, možete da kunete? Evo Stefane, pa kao. Ja se kunem. Za ovde, smušti da se Maja zakune. Ja mogu samo se kunem za neke stvari. Čekaj, a sad tek sledi sledeći klip. Smete sad se zakunete da niste imali seks ovde? Nismo imali seks. Da. Majo. Nismo imali seks. Nismo imali seks. Nismo imali seks. Nećemo se kunem uopšte. Niste imali seks. Ne. Nismo imali seks. Nema veze, neće uopšte pričam, nisam gotovo, brate. Ja, bože. Kraj priče. To ne voli kad me neko pravi budalom posebno. Ne pravimo ti me, Milane. Seks gori njihov svuda. Neka, samo neka gori. Dobro, ponim u... Pa zašto da kaže da niste imali seks? Ne, pa ne može mi te pustiti klip od 10 minuta. Imali. Puštajte, šta god hoćete. Imali smo sve. E, nisam. Pa to je normalno, Majo, da imate, rekao sam ti juče. Prosto, kako da ne? Puštamo vam mašti na volju. Volju, znači imajte, znači šta god ćete, maštajte, zamišljajte šta god da je bilo. To je vaše pravo i pravo gledalaca.